Evo, posle 5 minuta, malo nam se luk izdistao. Pišem ga repica. I sad ćemo u to dodati boraniju. I krompirić. Krompirić iseckajte na sitne kockice. Deca će vam bolje to jesti ako imate decu. Zakamuflirajte krompir, jer oni kad vide krompir, onda to sklanjuju. E, sad kad smo to fino, sad ćemo to izmiješati, da nam se sve to lepo izdista. Još malo dodati vodice. Imam jako dobru varjaču, široku. To mi moja komšinica Sneža kupila u Kragovicu. Kupila jednu, pa poslije kad je išla, ja kažem, znaš kako, kupim još jednu. Tako da sad imam dve. Pogledajte kako su široke. Baš su dobre. Poslije ćemo sad to na tihoj vatri, spanjit ćemo. Da nam se to fino izdjesti. Za to vrijeme će nam se i riba odmrznuti. Pa ćemo to sve posle začiniti i staviti u rijeku. Evo, naša jedinstvena boranija je spremna sad za rernu, znači sa ribom. Riba može biti koja god želite, možete osliće staviti, možete skušu, možete haringu, možete pastranku. Znači, što god želite, ako želite ovo napraviti jedan lep ovako gala ručak sa fino povrća, evo jednog predloga kako se to radi. Idemo sad jedno 30 minuta u rernu na 220 stepeni.
Da, dragi moji, evo mene. Evo još jednog fantastičnog posnog jela. Sada mogu onda skuvam. Da vam samo serviram, jel da? Da ne morate vi. Wow. Prelepo. Baš mi je žao što nećete da kuvate, baš mi je žao što svi ti recepti koje ja spremam, a kuvana jela idu od 20, pa čak neki idu 40% manje pregleda. Preglednosti. Preglednosti. Znači, da, da samo pogledate i pobegnete. Ne interesuje vas kuvana jela, samo nešto na brzinu, da možete da smučkate za 10 minuta. E, to mi je ono, glavno ovako nešto spremiti, jedan lep, a zaista odličan obrok, to je za vas enigma, a nije. Nije, brate, to nije ništa teško, samo se jedinstva malo, znači malo, jedno pola sata oko šporeta, no, ovo ne treba 20 minuta i trusli ste ga u rernu i to je to. Neka libo dozgo i ručak, čorbica, au, čorbica, bilo koja. Ko nema ti ništa spremite iz kesice čorbicu, bo, ili paradaj čorbicu. O Bože dragi, to je tako jednostavno. Sipate vodu i malo ulja i paradajza i eto, neku testeninu posnu i to je to. Ako ne zamutite brašno i vodu i ubacite je, o Bože dragi. Ne znam, mnogo mi je žao, ali toliko mi je žao truda. Gledam zadnji recept, ove što sam spremala, pohvane tikvice, sa onom čorbicom od tikvica i jao kako, ono je žalosno da nakon malo pregleda ima i da nakon malo gledate ono, da vas to ne interesuje, toliko zdravo, zdravo i fino. Ispostite se malo, ne morate da postite ako nećete, ali malo se ispostite. Ne morate samo jesti vaše sendviče, znate šta znači jesti samo suvu hranu. Za mjesec, odnosno za par mjeseci, bit ćete 100 kila. Krvni sudovi će vam se zapušiti, počet ćete da se gušite. To je vrlo opasno, vrlo opasno. Vodite računa o svome zdravlju. Kad god vas idem na ulici kako izgledate, tačno znam kakva mi je ishrana. Jeste, ima to i ko je bolestan i ko jede i na nervnoj bazi, ko... Dobro, sve je to oprašteno, ali to je 1-2% ostalo. Ostalo, samo su vam oči gladne. A onda šta brže? Daj neki sendvič, svratite negdje na gotovu hranu i opet. Ko šiša baku i njene kuna jela. Sad ću ja da spremam, boli me uho. To je to, je li tako? Jeste. E, a ja vam predlažem da spremite dinstanu buraniju u rijedni sa ribom. Može i bez ribe, aj po Bogu, ne mora biti riba. A? Kako je dobro, čoveče. Pa ne može bolje biti. Ja vas pozdravim sa kanala Bakine kuhinje. Vi ćete ostati tupsoni, boli me uo. Da, nećete znati ništa. A naučit ćete što je gore vašu decu, vaše mališane od malena, da im kljukate suvu hranu. E, pa ćete i njih naučiti na to, pa sutra dan. Strašno. Pišite, družite se, prijavljujte se na kanal. Ostanite sa mnom. Pratite me. Kad se prijavite, ono zvonce aktivirajte da bi bili u toku. Skinite aplikaciju ako ne znate, neko vam neko mlađi, tamo imate sve. I pozdravljam vas, dragi moji, sa kanala Bakine kuhinje. Čujemo se sutra ujutru. Hvala ti Bože za ovako divno jelo. Sačuvaj nam samo da budemo zdravi. Da budemo zdravi i da
bude mir u svetu. Ljubim vas, poslušajte me. Kuvajte, dragi moji, kuvajte, spremajte kuvanu hranu. Kašika je zakon.